si! Snorkijevci otkrivaju blago. Šta je Okiju? Sigurno sam mislio da nešto skoro dođe. Ne, on samo želi da pomogne. Znači, dođiste da gledate kako grade moju zgradu. Tvoju zgradu? Sad pripadamo moću guverneru, ali jednog dana će biti moja. To je naravno jedna od naših manjih kuća. To nije pošteno. Neki Snorkijevci rade celog života, nikad se ne obogate. Da, neki jednostavno upadnu u bogatstvo. U pomoć! Izvadite me odavde! Šta se dogodilo? Hej! Oki, ohladi! Jo, kako taj okno podkopa. Vrati se! Vrati se! Duboko je Oki! Duboko. Nešto je našao, ajdemo. Na kuću otišli. Vidi, Oki iskopao tunel. Svestane, pogledaj. Ma šta je to? Oki iskopao neke relikvije Snorkilenda. To je nekakva mapa. Te mape postoje samo iz jednog razloga. Zakopano blago. Ponećemo Mujko Galeju. Možda će on protumačiti. Jo, blago, svi ćemo ga podeliti. Blago, a? Kad si ja dokopam te mape, neću ga deliti ni sa kim. Ni sa kim. Ni sa kim. Vrlo interesantno. Vidi se da je vrlo stara. Pa šta je tražila tamo dole? Pa znaš, Dule, svi ste tu. Ovu školjku je zakopalo drevno pleme Snorkijevaca. Hoćete reći da je bilo Snorkijevaca pre Snorkilenda? O, naravno, Daco, oni su sagradili Snorkilend. Zatvorili su sve vulkane da bi Snorkijevci bezbedno živjeli ovde. Tačno, Svestane. I pisali su čudnim znacima. Trebaće mnogo dana da ih rastumači. Mi odosmo, a vi prostudirajte znake. Da, ali prvo idemo svi u kuhinju da probamo moj najnoviji eksperiment. To je jedna super poslastica. Ja, kako volim eksperimente. Ponekad sam tako pametan. A kako si to pametan? Zvezdan i njegovi drugari će poći za ovom lažnom mapom, a ja ću uzeti pravu mapu i pronaći blago. Skreni sad levo, Zvezdane. Znam tuto da idemo izvan granica, ali tako nalaže mapa. Sad skreni desno kod pećine bez povratka. O pećine bez povratka? Pa Snorkijevci nikad nisu tamo istraživali. I vratili se. Pa niko nije rekao da lov za blagom neće biti opasan. Svi koji su za to da uđemo u pećinu ne podignu ruke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ma čekaj, pa malo. Oki, imaš samo jedan glas. A nadam se samo da dobro tumači mapu. Levo 10 koraka. Jo. Ili mi idemo ravno napred ili ja držim mapu na opačke. Ne, nije to. Jo. Mama. Ovamo, Verko. Hej, pazi kuda šljuraš. Pazi na tu stenu. Za malo. Kapitane, ispred nas je jedna čudna pećina. Jo, nikad nisam vidio tako nešto. Dajte pogledam. Baš izgleda opasno. Kojim putem kaže mapa da idemo? Kroz tu pećinu. Smanji brzinu na pola, Dule. Ulazimo. Ajde prvo da ručam. Nisam od uručka ništa jeo. Uključi svetlo, tuto. Zaustavi motore. Dule i ja izlazimo. Ovo je vrlo čudno. Vidi, vreća za boks.
Ajde, Dule, nazad u brod. Upali motore! Evo, Dule, napravila sam ti sendvič. Ako ne odemo brzo, svi ćemo biti sendviči. Puno brzina napred! Zamalo da postanemo šnorburgeri. Jo, taj kule kao ja ne voli da propusti obrok. Uputi se ka šupljeni, Zvezdane. Još brže, Tuto! Još brže! U redu je, okej, stari druže, bezbedni smo. Sad bi dalje trebalo da bude mirno. Šta nam se to događa? O ne, ovo je veliki vir. Parno postrojenje. Šta ti sad fali? Plašim se. Plaši se pare. Šta ti se može dogoditi? Hajde, idemo. Jao! Kaže, skreni levo. Ovde? Malecki! Malecki! Jo, Malecki! Jao! Da vidimo. Tačno. Jo, pomoć! Jao! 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 Jesi li još tu, Verko? Jo! Prestani da se dereš. Rekao sam ti, ništa ti se neće desiti. A sad ima još samo 100 koraka. Vidiš, Verko, da nije bilo strašno. Ništa strašno. 98, 99, 100. Tu smo. Genije je pronašao mesto. Ali to je naša kuća. Hehehe, šta kažeš na to? Živjeli smo na suvom Blagovodu, uopšte to nismo znali. Hehe, uskoro ću biti najbogatiji snorkijevac u Snorkilandu. Kakav divan dan! Malecki, šta ovo treba da znači? Ako neko treba da baci blato u ovoj porodici, to ću biti ja. Blago, tata. Ova stara mapa dovela nas je do ovde, živimo na pravom bogatstvu. Mapa, Blago, sram vas bilo, dečaci, da tako prekopanoj bašti, daj mi lopatu. Ovako se to radi u našoj familiji. Zvezdane, moramo nešto učiniti. Imam ideju. Svi se ošnjurajte u prednji deo broda. Uspelo je! Više se ne okrećemo. Tačno, ali se sad raspadamo. Moram dohvatiti kočnicu. Ništa ne vredi. Sve je opet u redu. Uzbuna je prošla. Proveri naš položaj, Dule. Gde smo sad? Izgleda da smo bezbedni. Ovde nam se ništa ne može dogoditi. Mape, Blago, treba da odem da pregledam glavu. O, moja bašta, moje omiljeno cveće. Šta ste to uradili? Za sve si ti kriv, Malecki. Blago! Šta stojiš? Iskopaj ga! Evo, sve je prevedeno. Izgleda da ovo nije mapa Blaga. To je upozorenje koje kaže: ne kopaj ovde, čuvaj se ploveće stene. Ploveće stene? O! Spasavaj se ko može! A moja divna kuća! Zakopano blago! 5, 4, 3, 2, 1! A sad idemo kući. Jedva čekam da svima pokažem Blago. A onda nas je uhvatila ogromna ostriga. I na tom mestu smo našli ovaj ogromni biser.
koji ćemo pokloniti muzeju Snorkilenda. I kad počistiš svu tu lavu, imam za tebe još posla. Samo da dodam, nikad ne bismo našli ovo blago da nismo imali ovu mapu. Razumete?